играем в шоге. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Покой минус. Danas igraju šuge. Sa gospodinom Marfijem. Gospodin Marfi, poko se krije? Minus ga juri. 9, 10. Spreman ili ne, minus kreće. Minus mora da dodirne poka pre nego što poko dođe u kućicu. Kućica je bazen za ptičice. Ne, minuse, bazen se ne liže. Trči, Poko, trči! Minus je dodirnuo Poka. Sada je na Poka reda, juri. Jedan, dva, tri, četiri. Sada minus mora da se sakrije. Pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Spreman ili ne, Poko kreće. Šaršavi minus. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Spreman ili ne? Poko kreće! Stigao je do kućice. Minus je pobedio. Poko i dalje šuga. Poko će teško uhvatiti minusa. Poko ima ideju. Poko je bibidi pop. Šta to crta? Veliki nos? Bejzbol u rukavicu? Veliku ruku! Čemu ona služi? Za super hvatanje! Idemo! Jedan! Dva, tri, četiri, deset.
dodirnuo sebe. Stigao je do kućice. Poko, jesi li dobro? Zabrinut je, on je i dalje šuga. I čitav dan ćeš tu sedeti sa gospodinom Marfijem na glavi. Ponekad, kada si zabrinut, zagrli majmuna i bit će ti bolje. Zagrli majmuna. Zagrli majmuna, stegni ga čvrsto i svi problemi proći će brzo. Kada zagrliš nekoga, osjećaš se bolje. Mnogo bolje. Odlično, Poko. Znam da si bio zabrinut zato što nisi mogao da dodirneš Minusa. Minus je brži od Poka. On je pas! Ali sada hoćeš da dodirneš Minusa, zar ne? Šta ćeš uraditi? Ideja. Jedan, dva, tri, Poko i Minus danas pet, igraju šuge. Šest, sedam, osam, devet, deset. Spreman ili ne, Poko kreće. Minus sada ne može da trči brzo. Šuga! Ura! Najbolji prijatelji uvek nađu način da se zabave. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Smotri.
svom, zagrljaj ga daš. Tako rade svi najbolji prijatelji. Gosin, Marfin, Minus i ja smo tri drugovi najbolji. Drugovi smo mi, prijatelj naš si ti uvek. Najbolji prijatelji. Da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji